smijemo mu dopustiti ponovo da uđe, inače smo svi mrtvi. Jeste čuli? Jesmo. Ljudi moji, evo nas u novoj epizodi džungle, znači svi ste ovo tražili i svi jedva čekate kao i ja. U stvari, da vam budem iskren, ja i ne toliko, zato što mislim u jednu ruku jedva čekam da odim i da istražim ono selo, razumijete, selo ispod sela, a u drugu ruku pa i ne baš, zato što ne znam šta me sve dole može da sačeka i šta sve mogu da pronađem. Ja sam u međuvremenu uradio sljedeće, napravio sam, znači bukvalno sam napravio chestplate, dijamantski i pantolice. Zašto? Iz kojeg razloga? Epa, obratite pažnju, samo sekunda, ljudi moji, ove dijamante sam ovdje koristio, a zato što sam imao iron chestplate i iron pantolice. Znači, definitivno morao sam malo da pojačam se što se tiče armora i kao što vidite, napravio sam i svoj shield. A sad, idemo gore, znači idemo gore, definitivno, braćo, i jedva čekam da vidim šta će to da se desi i šta ima svega tamo, razumijete? E, nisam rekao jednu veoma važnu stvar, a to je da ako želite da vidite sljedeću epizodu džungle, idemo na ovom videu 7477 lajkova. Ja mislim da je to fair i pošteno za one koji možda slučajno ne znaju. Bukvalno džungla košoneta funkcioniše po tom principu, kada dođe video do određenog broja lajkova koji tražim, jeli, tek onda izlazi nova epizoda. Znači, idemo lagano ovim putem jer ne želim tamo, razumijete, tamo je gušća šuma i može biti neki creeper. Ne, veze što je dan roki, može biti neki creeper i iznenadna, mislim ono iznenada da se pojavi i da pukne i da me ubije. Mislim, ne može me ubiti, realno imam shield, imam dijamantski armor, tako da sad sam prejak. Evo me, ljudi moji, u selu sam, znači već sam stigao, mislim još malo, razumijete, moram da pronađem onu kuću, a gdje se ona tačno nalazi, lijevo, desno, ja mislim da je lijevo. Tako da idemo ovamo, da, tu je ljudi moji, bliži sam nego ikad sam bliži ovoj kući, evo je. Ljudi, ma ne znam, ne veze, idemo lagano. Pa bura, šta je problem, jedan iron golem, čovječe, pa realno ništa. Ništa, ljudi, otvoramo trapdoor i već me iron golem čeka, pa šta je ovo, pa zašto ovo, pa nije moguće, ja ne mogu da vjerujem, buraz moj, pa samo meni se može deti, pa Roki, ja mislio ti zaboravio, čovječe. Ljudi, znači, prošli put me ganju, dobro, izgleda odlazi, braću. Eno, tamo još jedno, brati, nemoj. Možda me sad neće ipak dirat, a? Hajde da vidimo. Znači, ja sam spreman, jel, ma čekaj, pa ja sam budala odujao sa ove strane. Da vidimo. Halo, dobar dan, sve u red, neću vam ništa. Mislim da ide on prema meni, ljudi moji, samo sekund. Da vidimo, ne ide prema meni. Dobro, ne znam šta se dešava, izgleda da me iz nekog razloga ne napada, ali još bolje, prošli put me je napadao. Znači, gdje sam ja stao? Rekao sam da sad u ovoj epizodi želim da istražim sve ove kuće, tako da definitivno to moram. Ovu kuću sam istražio, ali bez obzira na to, želim još jednom da istražim sve, znači da budem 100% siguran da mi nešto nije promaklo. Da ja pogledam još jednom ovu kuću, što je ovo bi? Halo? Pa šta teslo, ljudi moji, odjedno? Pa mama, malo prije me nije udaru, halo? Šta je ovom bilo? Braćo moja, ovo ne valja. Šta je se ovo čulo, ljudi moji? Pa kakva je ovo grmljavna bila upravo? Halo? Samo mi još fali da me grom neki udari. Ova i dalje je tu, stoji bukvalno na prozoru. Izgleda sve dok sam ja u ovoj kući, da sam siguran barem od strane ovog majmuna, ali ja definitivno moram ovog konja da ubijem. Dođ vam. Adi, pa imam ja shield, konjino jedna, pa imam ja shield, buraz moj, dobro, sam polako, jel se meni čini, jel ja neki sam efekat dobio, ljudi, ne znam šta je bilo, upravo, dobro, udario me, hop, dobro, dođ, odjedi, jo, brate moj, pa on meni skida previše healtha, ljudi moj, bez obzira na armor i sve, znači on meni skida, jo, ovo je drugi iron golem. Pa šta je ovo, koliko ovih majmuna ima ovdje, nek me neko objasni. Dođe ovamo, mislim da ovdje, jao, pa nisam zlo da može da me udara bukvalno i kroz prozor. Učinilo mi se da je neko otvorio ova vrata, dobro,
Op, uj. Op. Ja stvarno ljudi moji ne znam šta se dešava i kako uopšte ovaj majmun mene udara ovako u vratine. Alo! Ovo ne valja, ubiće me. Ubiće me, braćo. Ubiće me 100%. Pa, ja bukvalno nisam trebao ovdje ni da ulazim. Ajde, hoćeš umrijeti. Već jedno umro je jedan. Alo, jesam ja otvorio ova vrata ili se sama vrata otvorila? Ljudi, ljudi, molim vas. Molim vas, nek mi neko objasni. Čekaj, ja zatvorim vrata. Dobro, vrata za... Vrata se otvorila sama. Ljudi, braćo. Alo, ne. Stani, stani. Stan, nemoj ovo, molim te rad, ko je ovo, alo? Pa, nije moguće. Buras, moram, možda je villager, bratine moje. Možda je villager, moram da ubijem prvo ove iron goleme kako bi ja mogao slobodno da se krećemo ovde. Alo, nema ovde nikog, ljudi, nema ovde nikog osim iron golema, bukvalno ispred kući. Čekaj, to je to, ovaj mrtav. Ja sam... Prepade me, znači dobro mi nije. Alo, Rocky, hoćeš i ti napadat, dođi da i tebe ubijem, da budem 100% siguran. Mislim da je još samo on ostao, ima li još koga? Ima ovamo, ali nadat ćemo se ljudi da me ovaj majmun neće nikako da napad. Ljudi, braćo, šta je ovo, majko moja mila, pa ja sam sve vidio, ali da Iron Golemi se bukvalno... Sponuju i padaju iz ničeg. To još vidio nisam. Čekaj, vidio vi već legli. Alo, pa vi legli. Mene napadaj ljudi. Stan da ja ovdje pogledam sve. Znači, bukvalno da pogledam sve detaljno. Ljudi moji, ako je vama šta jasno i meni je, znači ja stvarno ne znam šta se dešava, brate moj, i zašto je ovo staklo odjednom onako puklo, znači pogledajte vi ovo, čak sam i dobio blok stakla, ne kontam, znači na koji fazon borat. Ovdje u ovim čestovima bukvalno nema ništa, dobro, da li će sad mene ovi novi iron golemi koji se pojavili ovdje da napadaju? Nisam tačno siguran, ali držat će odstojanje, što je sigurno, braćo moja. Znači, idemo dalje. Molim. Što? Ljudi. Ne, ovo nije moguće, ovo. Alo, bolo, pa šta je ovo? Vrata nestadoše. Kako je ovo knjiga gore? Čekaj, ja ovo moram da vidim. E, zadatak, molim, zadatak bajduh, ljudi, ne, idem ja u kuću, što je sigurno, čekaj, postavit ću ovaj crafting table, znači, ako me slučajno, Ne, mene neko sprda 100%, čekaj ovako, znači, knjiga, zadatak, baj duh, 100% je duh, ljudi moji, pa otkud on opet? Možda si mislio da nisam tu, ali ja vas sve vrijeme pratim. Stvari koje su se pojavile na tvom ostrvu nisu slučajne. Joj, ljudi, ovo ne valja. Ti si trebao da odskočiš u end portal i da ubiješ zmaja. Ali pošto nisi to uradio, vrijeme je za kaznu. Uradio onako kako ti kažem, inače su tvoji prijatelji zauvijek završili sa džunglom. Au, papa, ljudi, ne, ulazi u kuću, kontam ljudi da sam u neku ruku opet najsigurniji u ovoj kući. I kako grom odjednom da me ovdje udari, čovječe, sam ja normala, mislim, jel možda sanjam, možda je ovo veliki san, čekaj, budi se, šone, budi se, majmune, sanjaš, nije san, 100%, Čekaj da nastavim, znači gdje sam stao, znači završiti sa džunglom, kaže ovako, otvori drvenu kapiju, ubij sve iron goleme i pokušaj da ne umriješ, stani sekund, molim, ljudi, jesam ja dobro vidio ili je ovo ono, Eye of Ender, kako se već zove, čekaj, drvena kapija, to je ovo ispred mene, jel ovo drvena? Drvena, jasno, to je to, dok je grom udario ljudi, 100% je to. Čekaj, gdje sam stao? Znači, kaže ovako, ubij sve iron goleme i pokušaj da ne umreš, to sam prošto. Prođi kroz prolaz, dobro. Šta je ovo bilo?
Šta je ovo? Halo, majmune? Majmune, nemoj mi se približavat ni slučajno, međete jedan međetski. Au, evo i ovog, ne, 100%, oni sad hoće da me udare, odo ja ovde, zatvorim vrata i proštam knjigu do kraja, znači ajmo dalje. Prođi kroz prolaz i na kraju skoči u veliku crnu rupu. Tvoj kraj se bliži. Kakav bolan kraj? Halo? Nemoj, molim, pa nemoj mi igrice ovo radit, pa nemoj, molim te, pa ja ne mogu da vjerujem, pa šta sam sad uradio, pa otkud sam ja znao da sam trebao da skočim u onaj end portal, ljudi moji koji je se pojavio na mom ostravu, kako, mislim, logično je bilo, mislim, bilo je pitanje vremena kad ću ja to da uradim, ali... Pa nisam znao da imam neko vrijeme, da imam, pa što nisam barem neku poruku dobio. Čekaj, ništa, idem, ajde, pa šta imam da izgubim, Roki? Srušim fino ovu kapiju, jel tako? Prođi, kaže, kroz... Prolaz, majmune! Ne valja, nikako ne valja, ljudi! Bukvalno sam dobio ono sljepilo i udario sam ovog majmuna. Halo? Čekaj, pa možda mi ovo zapravo... možda mi ovo zapravo najbolja taktika da ih ovako ubiju, šta je ovo? Halo? Ne, pa ova se kapija otvara sama, ljudi! Čekaj, hoće li... Neće me napadat, ljudi. Ili možda hoće... Ne. Stani. Jel mogu ja prići? Nemojte me dirat, molim vas, e. Nemojte me dirat. Konjino je jedna... Auuu, imam li blokova? Pa nemam ni blokova, pa ja sam međet. Ništa. Ajmo, borba. Borba. Sva sreća, pa me samo jedan napada. Znači, da ih više me napada, to bio veliki problem, jer ovako se jedva borim sa jednim. Ali moram opet da se pazim, znači ja ne znam sad da li će ovaj krenut ili neće. Hop, dobro, jedan je pao. Ajde sad da probam, znači, ali čekaj, pa ja svakako moram sve da ubijem. Halo, moram sve Iron Goleme da ubijem, pa znate li vi kad ću ja ovo da uradim? Pa porastrba mi godina, pa puće mi sjekira, halo. Dođi vam, pošto barem nemam neke možda jače stvari, buraz ili nešto. Au, bježi ovamo. Moram da jedem. Molim, lava, kakva lava odjednom iznenada, buraz, halo, šta je ovo, da li je ovo moguće, pa mene neko sprda 100%, jel vidiš, ovo je zapravo možda i dobra stvar, halo, konju, ne, bježi, dođi vam, halo, mene si udari, dođi vam, možda će mi zapravo ljudi moji ovo da pomogne. Znači, definitivno ova lava, eno već jedan majmun gori, evo i ovaj je se zapalio. I pa ovo je bomba stvar, ljudi. Bukvalno navučem svakog Iron Golema na ovu vatru i na ovu lavu i to je to. Zapali se, buraz. Znači, ajmo tako da probam. Odi vam, dođi majmune. Odi vam, evo vatra tebe čeka. Ajde, prati me, jel ona je umro, izgleda da je. Znači, definitivno vatra dobro služi. Hop, odi. Odjedi, ma tebe ću upit lagano, možda i neću, majmune, jedan zapalio se, to je to, odlično. Ovo je, ljudi moji, zapravo odlična taktika, znači vi svjesni niste, pa pogledajte ovo, sad bukvalno ću ga ubit, znači iz par hitova, prvo ovako malo čekam da izgori, dođi, što je presto, gledajte ovo, ljudi, op, što je ovo, on gubi srca. Ne znam iz kojeg razloga je gubio srca, ali nema veze, meni odgovor... I ovaj gubi srca! Halo, svi gubije srca! Ljudi, pa možda će sami da umru! Buraz, mislim, definitivno, ja sam ih dosta, ono, izubio, ali... Brate moj, počeli mene slučajno grom da udari! Pa stani, da li se ovo računa kao da ih ja ubijam ili šta? Ne kontam! Mislim, ja pretpostavljam da je to... Odlično, još jedan je pao, dođi vamo i ti si pao, sad ćete i vi da padnete, pa svi ćete da budete gotovi. Evo vam ovaj prolaz koji piše u knjizi. Čekaj, jel to? Prođi kroz prolaz i na kraju skoči u veliku rupu, znači ima neka velika rupa tamo, braćo. Šta se ovdje dešava? Dođi vam, magare, sad ih dvojica me napadaju, to je to, op, odlično, juj, koliko je zapravo ovo prejako, buraz moj. Znači, iskreno, ljudi, nije onda toliko teško da se ubiju. Pazite ovo. Bukvalno su svi na jedan udarac. Odlično. Od dva. Još jedan. To je to. Čekaj. Ostoje ovaj gore. Ali da li moram baš i njeg da ubijem? Ajde, ubiću kad sam ih sve izobio, razumijete? Da ubijem i njeg. To je to, gotovo je. Ja mislim sad definitivno da sam se riješio svih Iron Golema.
Au, brate moj, znači sad ide ovaj dio, sad ide ovaj dio ovde, dobro. Znači, i ja, ljudi. Molim. Molim. Šta je ovo? Ja nikad nisam vidio ovako nešto. Halo? Hoće li me ovaj napast slučajno? Izgleda da neće. E, marš majmune. Ne znam da li ovo bilo pametno da radim zato što nije pisalo ništa u vezi ovog da udaram. Ovog majmuna. Au, au, braćo moja, evo je rupa. Evo je rupa, pa je li ovo crna velika rupa? Stan. Tvoj kraj se bliži, aha, prije tog i na kraju skoči u veliku crnu rupu. Pa bukvalno je to. Pa ništa, moram da spasim i Impeta i Krčka. Ajmo. Molim. Gdje se ja nalazim? Šta je ovo? Kakva je ovo glava? Čekaj. Čest. Misteriozno ostrvo, sezona 1. Dobrodošli.